Lana Zorjan je devojčica koja ima 6,5 godina. Ide u vrtić i priprema se da na jesen krene u školu. Od vršnjaka se ne razlikuje mnogo, osim što violinu svira kao da joj je mnogo više godina. Naravno, kad se dete rodi u muzičkoj porodici, po pravilu je muzikalno, ali to ne znači da će i želeti da svira neki instrument. Lana, od kad zna za sebe, želi da svira. Slušajući svoju majku violinistkinju i gledajući kako ona podučava drugu decu, jedva je dočekala trenutak kada će uzeti violinu u ruke. Sa 4 godine smo uspeli da nabavimo violinicu ovako malenu, 32-inku, pa je ona počela da svira sa 4 godine. I svirala je nekih 6-7 meseci, počela je kod profesora Zime Čabe, kod koga i sada svira. To je sve bilo igra. Hajde kad već hoćeš, hajde da sviramo neke pesmice, i čak i na svom prvom nastupu je svirala pesmicu koju je ona sa profesorom Čabom zajedno su iskomponovali na času, tako da je nastupala sa svojom kompozicijom. Pesmicama. To je tako počelo, pa je onda posle na moju inicijativu, jer je moja velika želja da ona svira klavir, a ne violinu, bila ajde da probamo malo klavir. Znači to je sve bila proba. I onda je svirala 6 meseci klavir. Međutim, njena želja je ispravila. Rekla, mama, ja neću, ja volim klavir, ali ja hoću violinu. I na kraju smo se vratili na violinu i nismo ni sanjali da će to za tako kratko vreme da se tako razvije, da ona ima sada nepunih 6,5 godina, a ima iza sebe 3 međunarodna takmičenja, na sva 3 osvojene prve nagrade sa maksimalnim brojem poena, to su takozvane specijalne nagrade, tako da smo Vladimir i ja kao roditelji jako zadovoljni, jako ponosni na ono što je ona uradila za svoje male godine. Gde god nastupa, ostane zapažena. Od 100 bodova dobije 100. Naročito voli da svira drugarima u vrtiću. Oduševili su se i hteli su da me dignu. Toliko su bili srećni što dobro sviraš? Da sam jednom i donela i snimak. I kad sam donela snimak, oni su tražili prvi put, jer im se jako svidilo, pa je vaspitačica pustila. Pa drugi put im se jako svidilo, pa je pustila. A treći put je rekla, više ne može. Obožava i takmičenja, kaže da je uzbuđena i da je osjećaj divan. Prvo se pripremam, pa onda slušam, i posle sviram. I kako je kad čekaš rezultate? Pa uzbuđena sam da vidim rezultat. I onda kad ti kažu da si dobila 100 bodova? Onda sam jako srećna i posle ostanemo tamo i često obiđamo taj kraj i onda se vraćamo kući. Lana je primljena u muzičku školu Isidor Bajić, te i njeno formalno školovanje počinje. 2 godine to bilo tako, ja vežbam sa njom kod kuće, odemo povremeno na čas kod profesora, pored profesora Zime Čabe, sa njom je radio i profesor Vitalij Guličuk prošle godine i sve vreme povremeno odlazimo kod profesora Imreta Lakatuša sa Novosadske akademije. Tako da prosto tim ljudi radi sa njom, a ove godine je jako puno pomogla profesorica koju ste i na snimku videli, Milena Buča, pijanistkinja, koja je, pored toga što je sa njom uvek na sceni, i njena drugarica i prijatelji. Lana je jako voli i mislim da je dođe kao neka vrsta velike podrške i, što bi Amerikanci rekli, stress relief pred svaki nastup. Tako da je, eto, za sad su je uslovi takvi, a mi smo ove godine izašli na prijemni ispit, ona je položila prijemni, tako da će od septembra biti i učenik muzičke škole u 1. razredu. Ako u vašem detetu čuči talenat koji ste pronašli, a pitate se kako da se postavite u vezi sa tim, možda vam ova majka koja je i pedagog
pomogne. Jako je teško davati savete i uvek mislim kad dam savet da sam pogrešila. Ono što ja lično mislim jeste da ako dete ima veliku želju, a ima talenta, onda ga naravno treba podržati. Eto, ja ću ponoviti, ja nisam htjela da moje dete svira violinu, pa je na kraju ispalo tako. Mislim da je na prvom mestu želja deteta, zato što to nije lak put. Znači, da bi se ozbiljno svirao bilo koji instrument, dete mora da se odriče svakog dana nekog svog vremena, slobodnog vremena za vežbanje. To ovako na sceni lepo izgleda. Lana recimo obožava da nastupa i puno dece vole scenu, aplauze, ali treba kod kuće vežbati vežbice koje nisu baš tako zanimljive, koje znaju biti suvoparne i dosadne. Tako da je u tom jako malom uzrastu moje mišljenje da je velika uloga roditelja. Znači, dete samo to jako teško može da uradi. Znači, ako je roditelj ima vremena, ima strpljenja i želje da sedi pored deteta i da pomogne, onda će to da ide. Bez pomoći roditelja će se dete brzo frustrirati i to onda nije dobro. Znači, potrebna je neka zrelost i nije slučajno što se muzičku školu upisuje kad zajedno sa osnovnom, sa završenim drugim razredom osnovne škole se izlazi na prijemni, upravo zbog te zrelosti koja je potrebna da bi dete samo moglo nešto da radi. A ako je to ranije, onda to mora biti uz podršku roditelja. To je moje lično mišljenje, možda nisam u pravu. Ja radim ovde 13 godina, imala sam odličnu saradnju sa mnogim roditeljima. Puno dece izašlo iz moje klase, neki su u zemlji, neki su van zemlje. Sad mi jedna učenica diplomirala na Francist akademiji u Budimpešti. Tamo gde, ono što je moje iskustvo, tamo gde su roditelji bili spremni da se uključe, da pomognu, da podrže, svako dete dođe u krizu, pa je roditelj tu bitan da malo podrži, da pogura, da kaže ajde malo da stanemo pa ćemo da krenemo dalje i tako. I tamo gde je bilo saradnje, dobre saradnje, tamo je uglavnom i rezultiralo dobrim rezultatima. Ima slučajeva kada roditelji prosto su jako zauzeti. Imam upravo u klasi jednu devojčicu gde su roditelji rade 8 sati dnevno, po ceo dan su tu i to rade van grada. Devojčica dolazi sama, ali se snalazi dosta dobro. Ja sam izrazito i samostalno dete koje, eto, za sad daje lepe rezultate i ona je osvojila isto na međunarodnom takmičenju prvu nagradu, Bojana Ukraden konkretno, ali radi sve sama. Znači, ima i jednoga i drugoga. Tako da mislim da je lakše uz podršku roditelja sigurno, ali ako je dete zrelo, inteligentno, to je jako važno i samostalno, onda može i samo. Sigurni smo da ćete tek čuti za Lanu Zorjan, a možda ona baš bude inspiracija nekoj drugoj deci.